Zola strahuje za život. Miljana Kulić i bebica mu upali u sobu. Prate ga u stopu i uznemiravaju. Potpuno je van sebe i ne zna kako da ih se reši. Miljana Kulić po svemu sudeći i dalje nije preželila bivšeg dečka, Lazara Čolića Zolu. Iako je već neko vreme u srećnoj vezi sa bebicom, kako je više puta sama isticala, realnost je po rečima njenog bivšeg dečka malo drugačija. Naime, Zola tvrdi da ga kontroverzna nišlika uhodi na svakom ćošku, uznemirava sa lažnih profila, a također joj u svemu tome pomaže bebica. Osoba od koje nisam očekivao da će me zvati i javljati i pisati svakakve poruke, non stop mi piše, uznemirava me. Gde god da sam u Beogradu, ona je tu. Došla je sa bebicom u etno selo. Ne znam zbog čega. Ona je ostala tamo, određenu količinu novca dužna, pa joj je gazda rekao, zdravo, doviđenja. Pre neki dan mi stiže snimak, on sedi pored nje. Krećem juče iz Borče prema gradu preko Pančevačkog mosta. Obilazi me BMW niških registracija. Ono bebica za volanom i gleda me. Kao da pokaže ne znam ni ja šta, kao da me prati, ne znam šta se dešava. Haos, rekao je Zola. Jel misliš da je to slučajno, pitali su Zolu. Ne znam, kao da me Interpol traži. Nikome ništa nisam uradio. Jasno mi je što me žensko traži, ali što me on treba? Čovjek me obilazi na sred mosta, kao da igramo GTA. Neću da imam kontakt sa njom. Ne želim da imam kontakt. Svakakvih stvari se izdešavalo. Želim da prestane da mi se javlja. Želim im sve najbolje, i njoj, i njegovoj porodici. Ona meni šalje o nekim pričama kao koliko si naplatio i tako dalje. Javlja mi se neki profil. Profil se zove Zola idiot. Kliknem, ono piše. Kako si Zolice? Jesu ti legle parice? Posle toga mi se javlja profil Beboni 23. Imam poruke, rekao je Zola u emisiji Narod pita. Zola kaže da prolazi pakao, jer ga bivša devojka i njen izabranik bebica uhode. Zola kaže da je Miljana sa svojim dečkom upala u etno selo u kom je smešten i napravila haos. Ovo je kao horor film, otvaram oči, kad imam šta i da vidim, Miljanu i bebicu. Došli su mi u smeštaj u kom boravim, ali su ih srećom izbacili jer duguju velike pare od ranije. Onda krenem taksijem preko Pančevačkog mosta, a kolima uleće bebica i gleda me popreko kroz prozor. Znači pakao, ništa im nisam uradio, a oni me uhode, uznemireno priča Zola. Zola navodi da ga Miljana psihički maltretira i nije mu jasno zbog čega ga prati u stopu. Miljana me non stop zove, piše mi bljuvotine i gluposti. Psihički me maltretira. Gde god da sam u Beogradu i ona je tu. Ne znam kako ne može da shvati da neću nikada više da budem sa njom. Nisam im ništa uradio da bi se ovako ponašali i svetili mi se. Jasno mi je što me Miljana traži. Ali zašto me on prati? Neću da imam kontakt sa njima. Želim da prestane da mi se javlja. Sve poruke čuvam. Ako ne prestane da me uznemirava, objavit ću da ih svi vide. Lazar Čolić Zola kaže da mu je, zbog Miljane Kulić, veza sa Slađanom Lazić na klimavim nogama. Miljana mi pravi komplikaciju u vezi. Naravno da se Slađi ne dopada, to što stalno zove i piše mi. Samo mi pravi probleme. Kako ja devojci da objasnim zašto me bivša juri? Pozvao sam Slađu kod mene u Derventu. Vidjet ćemo da li će pristati, kaže Zola. On je također istakao da je sahranio osjećanja i emocije prema Miljani. Sve me je prošlo, nemam taj osjećaj. Čak me ni empatija ne može pokrenuti da se vratim. Nema empatije. Bacio sam zajednički album naš pre nego što se završila zadruga.
Tada sam sahranio ta sećanja i emocije. Ne zanima me to. Šta znam ja kakav sam se ludak pokazao? Može mi se desiti da večeras završim sa njom. Ali bih bio najveći debil, rekao je Zola. Žao mi je što su prošle te neke godine u svemu tome. Ali je to opet jedno iskustvo više. Bilo prošlo, ne ponovilo se. Jeste Miljana neko koji je obeležio moj život u tom nekom tinejdžerskom dobu. Jeste malo kasnije, ali sam to gledao tako jer sam pre toga živeo 2 godine u Nemačkoj. Moje odrastanje je bilo sa njom, ali ja sam imao situacije da me zove 309 video poziva. Ja se 310. put javim, rekao je Zola, te istakao da je pored njega devojka koja može da ga usmerava na pravi put kada skrene. Zola je također odgovarao na pitanja gledalaca. Da li si u vezi i koliko? Nisam u vezi. U odnosu sam nekom koji je otvoren. Još uvek nije definisan. Da li znaš da je Slađana govorila Dinu da stavi matoru i Anitu u izolaciju jer nije bila sigurna u tebe? Ne znam za taj podatak, ali iskreno nebitan mi je. U svakom slučaju drago mi je što je bila inspirativna. U kakvim si odnosima sa tvojim ocem i da li će se to promeniti? Nismo se još ni videli ni čuli otkako sam izašao iz zadruge. Ne znam da li ćemo se pomiriti, nije do mene. O kojoj svojoj bivšoj devojci ili kombinaciji zadruge imaš najbolje mišljenje i zašto? To je Deniz, nju mogu da svrstam u kombinaciju. Ona me najmanje razočarala i najmanje me glava bolela od nje. Ta jedna noć ostavila je utisak na mene. U jednom momentu sam i pevao. Ona mi je najgotivnija, od svih drugih sam imao samo probleme. Ne planiram da zovem Deniz za bilo kakvu obnovu kombinacije. Da li kockaš? Ne, igrao sam par tiketa na sitno, 3-4 puta u prolazu sa drugarom, u kladionici 400-500 dinara, ne više. Kada planiraš da položiš vozački ispit? To sada treba da završavam. Baš sam i od Pinka dobio nagradu da mogu besplatno da obavim to, ali vidjet ću. Možda ću to obaviti u Bosni. Imam u planu i auto, pokrećem i svoj biznis. Ima dosta planova, tako da ćemo pričati o tome kada dođe vreme. Prethodne 2 pesme su ti bile hit, da li planiraš još neku? Pa ne slažem se da su bile hit, ali vidjet ću. Trenutno ne planiram da bacam pare na to. Možda će nekada biti još neka pesma, neka sprdnja iz Zancija. Tarantino propao kao žeton. Nije propao, Tarantino će da se pokrene uskoro. Taj film će da se završi i ovoga puta mogu da obećam da će film biti odličan. Ja sam scenarista, glavne uloge ne bih otkrivao. O tim stvarima ne bih još uvek. Kada ćeš konačno pronaći posao i početi da radiš kao normalan svet? Šta to znači da ustaješ ujutru u 6 i ostaješ na poslu do 17 časova? Ljudi smatraju da je to posao, ali ja na to ne gledam tako. Meni je posao da svaki dan kada se probudim, ako imam neki sastanak, dogovor koji može da mi u narednom periodu života pomogne, ja na to gledam kao posao. Ja sam izabrao ovo kao posao i možda ljudi na to tako ne gledaju, ali je to moj posao i ja od toga živim. Da li si se čuo sa carem nakon sumnje da je raskinuo sa Alex? Stalno se čujem sa njim. Nisam obavešten o tom raskidu. Koliko ja znam, sve je okej među njima. Zašto je Anita ogorčena na tebe, a priča kako je sve radila iz inata? Ne znam ja za to. Ne bih to komentarisao. Ako je ogorčena, trebate nju pitati zbog čega. Kako te je Hugo prihvatio kao očuha? Nisam ga još video, zaključio je Zola.